Okay. Ich liebe. Opa, znači to je ta Sabina iz Cavtata. Ja, vratite mi se. Da ne kažem tetka Sabine. Gde si ti, tu nisam ja. Kraj tebe ova žena starija. A ja znam sliku. Zašto si ti za Evropsku uniju. Zato što je ona generacija od Angele Merkel. Nije ti loše to, nije ti loše. Vratite mi sliku. Vratite mi sliku, neću ja sigram, tako viješ uopšte. Pa Boškić, ti treba da odeš u vratite Nemačku. Mi sliku. Možda te ona usvoji u Nemačkoj. U Nemačku ideš, jel? Vratite mi sliku sad tu. Ideš u Njemačku, Boškić. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Ideš stvarno, treba da ideš u Njemačku. Ne, idem, ne znam. Pošto ja ne treba, znam. Znaš, ja treba, meni ne, teta stavno. Gleda kola neka gore za mene, pa sam ja mislio autobusom. Ali ako ti već ideš, ja bi s tobom išao do Kelna. Nije Kelna ti je usput svakako. Ne, idem, ja budem išao, idem gore prema Baltiku, reći da nisam mi blizu. Ma kako ti to nije usput, Kelna ti je usput, 100% ti je Kelna usput. Jer ti samo mene ostaviš do Kelna. Ne moraš ti tu ništa i gore ti svojim putem. A što mu vratio? Šta si mu vratio sliku? Šta si mu vratio sliku? Kako vas nije sliku? Što mu ne bi vratio sliku? I kakav ti auto hoćeš da kupiš? Stalno s nekim pričama, koji sad auto hoćeš da kupiš? Ma hoću da uzmem izdaš. Stani, ja nemoj ništa govoriti, javlja mi se. Javlja mi se, javlja mi se. Golf, golf, dizelaš, jel? Pa neću benzinca uzimat, nego šta? Nego ću uzeti golfa dizelaša. Pa znaš ti otkad ja sanjam taj auto? Nemojte vi, ajde od 76. kad je prvi na traci u fabrici u Vogoši izrašao. Dragane, ja radim s tobom 20 godina, čoveče, ja kao da sam prešao 200.000 km u tom golfu. Jer meni je tetak radio u TAS-u, razumeš? TAS-u jebem te gluva, tvornice automobila Sarajevo. Pa ja se to dan danas sjećam kako je to auto bilo, taj Golf jedinica. Jer kupio ga komšija Gojko, a stavio mu opremu u fulu sve, crvenu jamboli, one kockice dlakave, stavio futrolu za volan. I onda Blaufunkt kad je ugradio i raspali. Ima malu, ali je zlo, ali je zlo. Da, nismo debeka. Nikad zajedno, znači čvorca, zajedno, zajedno, svi sa glavama, razumiješ, drmamo. Svi imali duge kose, zulfe, razumiješ? Ma ne, Boškić, nije bilo mačke u našem kraju koja s njim ne bi pošla, to ti ja kažem. Ma kad imaš takvu auto, ma nije sramota ni sam unutra da si bez mačkice i da razumeš. Da... Šta? E, onda je došla Golf dvojka, razumeš? Golf dvojka. Kupio komšija Stevo. On je njemu stari radio u Naftogasu. Stavio opremu u fulu, crvenu jamboli, u kockicu. Kad odvrnu, onaj Blaufunkt. Depresija od graha i kupusa. Sad je stvarno dosta. Ti mi ne znaš šta je auto, čoveče. Ja da ne znam šta je auto. Pa ima li bolje auto od Golfa? Jer si ti vidio bolje auto od Golfa? Ne kažem. Golf je, što ti kažeš, dobro auto, so. Ali nije jedino, čoveče. Bosanska azbuka počinje sa FAU, završava se sve. Dovde si mi se popao s golfom više 20 godina. A šta ti znaš o kolima, molim te? S 40 si položio. Pa ja 30 godina vozim, od toga 20. Profesionalno. A, B, C, D, E kategorije. Sve ih imam. Nisi se bunio kad sam ti bio službeni šofer tebi i Marjanoviću. A? Te babu u banju Đulu, te banju u babu Kanjižu, te babu u, dobro nije, u Vrnjačku banju. A kad Pilića razvozi, još mi u glavi ruta, tačka 1, pobjeda Novi Sad, tačka 2, polet Bečej, tačka 3, Kikinda, Toza, Marković, pa nazad Servo, Miha, Zreljanin, voz Žabalj, Agrohem, Novi Sad. Živi, mrtvi Pilići, kakvi hoće, skarč ti po glavi. Sram te bilo. Mene znaš, sram da bude. Sram da te bude. Ajde, a kad ću Evo Srbobran za sebe išao po one krasnance debele, ti, sram da te bude. Ti te za bude sebe, sramota. Ja za sebe išao. To što je moj... Odakle ti pare za auto, stalno kukaš ovde nama svima. E, to jeste. Da, tako si dno života i ponere i kućine. E, to jest. To se slažem. Nemoj, svaki dan kako uđete, tako kukate, znam na pamet svaki vaš kredit i svaku vašu ratu. Nemojte, bo ja ovako direktim 20. treba da vam legne ovaj rata. Nemojte tako, odakle vama, stvarno, evo, to je dobro pitanje. Bala govorite se. Da već trećeg u mesecu... Bala vas jedan stiživko, pa ja jedan pitam, što sline cure, kako te nije sramota? Malo kulture da se naučiš. Pitanje. Malog bondona da se naučiš ti, jer ti ćeš u Evropu. Osnovno pravilo u Evropi da se u tuđi novčanik ne gleda. To nisi naučio na Fablusu i Megadetu. Nisi tamo to učio. Da, to se ne uči. Jer ja gledam gdje ti kupuješ košulje za 37 eura. Jel gledam kako se ide na tenis za 25 eura, poslije bazen 17 i sauna 4. I to ja ne gledam.
Jel gledam, jel me zanima možda što ti voziš Fiat-a za 13.490 eura sa ksenon svjetlima i podizačima? Ja to ne gledam jer to mene ne zanima. Ne menjaj temu. Ne menjaj temu, sad si našao da se izvlačiš. Pričaj, odakle ti novci? Ne znam kako sad malo, znaš, ja od jutra si još nešto razmišljam i to je meni u glavi. Jer ti si ovako ljudina, jedan pravi čovjek, ja se sjećaš za Novu godinu kad si ti rekao kako ćeš ti meni pomoć kad god šta treba, kako smo mi dobri prijatelji, kako sjećaš se kad smo popili ko ljudi prvi put možda za 15 godina. Pa sam ja nekako se na to i oslonio, jel, misleći u sebi duboko, da ti kažem, da, jer ti si meni pouzdan ovako, ti si meni siguran za 1.500 bar, ja sam to računao, jer tolike godine radimo zajedno, razumiješ? Ja tebi dam, šta, da pozajmiš? Pa 1.500 eura da mi pozajmiš. Sam... Razumeš? Pa to si mislio. Pa kako, ti si meni pouzdan, ti si meni siguran. Jer ti pa znaš naš odnos. Ti znaš da je kriza, ja imam nešto ušteđevine, ali to nije baš toliko koliko si ti zamislio. To nije pilići ajde, slabo molim idu, te, pa... oni su mali. Cvrglan, to ti je ovoliko, evo ovoliko. Još kad se skupi, kad se ispeče... A tolike godine radimo zajedno. Ja ću to vratiti da brzo. Pa nemam toliko, znaš, imam... Šta ja znam, možda ću skupiti, možda ću skupiti, ako zamolim još tamo babu da mi... 1.000 da ti dam. A to ću ti dati... No, dobro, 1.000 je dobro. Ali vidi, može... ako ti tas da još 500, ja ću ti onda dati. Ti 1.000. Tako da imaš 1.500 i kupi više golfa, da ne slušam više samo o tome. Ma ne mogu... Mislim, ja od tog govna nešto da pitam, pa ne pada mi na pamet. Nema šanse. Ovdje mi 30 godina sedi na glavi, ako to još tražim, onda sam tek nastradao. Nema šanse. Evo, ja bi uzao od tebe 1.000, možda tih. Ja nemam. Pa ću ja pozajmiti još od nekog, od ovog jednog mog đure torbice. Ili tast, ili ništa. Ni mrtav, neću, od tasta ništa. Dobro, ne moraš. Šta ću ja sa tebe da nagovaram? Koliko je sad ti boš? Hvala, možda, jedan i ovako krećem. Možda bar 1.000 ti. Ja moram došlo. Babi da odnesem ja ispod nosa. Ja ne mogu da vas vozim. Znači... Ne moraš me voziti samo do pokrajinske, šta ima veze? Ne mogu majke mi, pa kasnim sad. Dobro, sad nemoj mamu spominjati, kada ja znam. Halo, Svastika, Dragan je, je li tata kod kuće možda?